Vlogmas, dan 11. Ono kada odlučiš u 12. mjesecu zamijeniti prozore u kući. Jutro ljudovi, dobro jutro, dobro jutro. Ono što sam htjela reći je da imamo radove doma. Naravno ne mijenjamo samo prozore, naime imamo energetsku obnovu zgrade koja je počela još na ljeto. Dobili smo nekakve poticaje, odlučili zamijeniti fasadu, krovište, stare prozore, apsolutno sve, tako da radovi traju i idu sve u 16. Međutim, danas je došao dan kad nama ruše ostatak starih prozora. To je cijelo jedno krilo koje spaja kuhinju i balkon. To je još jedino što nismo promijenili. Mama i tata kako su kupovali, uštedili, tako su kupovali prozor po prozor. Došao red još na ovaj i to je to. U stanu je -800, doslovno ovak sam bila u stanu i rekla sam idem na kavu završit vlog jer treba izaći doslovno za pol sata. I to je to, nazad dalje cijeli dan čuvat majstore. Trebala sam ići u Roses, nisam imala auto, danas imam auto, a majstore imam doma, tako da ne znam šta ću, bit će ovaj jedan jako zanimljiv vlog u kojem ću napraviti pizdariju, tako da budite spremni. Evo ga, ovo ovdje je kremica. Ljudi, nakon cijelog dana bez nje napokon sam joj došla kod Danijela. Dođi beba, dođi sad, nemoj vrištat, dođi, nisi me vidjela cijeli dan, dođi mi sad. I sad je zakajno znak, zakaj sam tak crvena, dođi, dođi, ptičica, kakvi su to zvukovi. Evo, čivava je van sebe. Bila je kod Danijela od jučer na večer, cijeli dan danas, jer su meni doma majstori bili i ne bi to mogla podnijeti. I buku i prašinu, evo je sad me silo, dobro. Tako da je ostala ovdje, on ju je čuvao dok majstori to ne završe. Jel tak beba? Jel ti lijepo bilo? Ma da, palila ti malo, no, dobro! Čivava je van sebe. A upravo ću i ja biti van sebe, idem napraviti najveću glupost ikad. Pripremite se na ono što slijedi. Došao je taj trenutak, ljudi, ja radim glupost koju ću vjerojatno požaliti. Danijel me gleda, smije se. Ovo je bio plan već neko vrijeme, ali nikad nisam mislila da ću to izvesti sama kod kuće. Sve mi cure, skloni smo promjenama, neke stvari nam brzo dojade, bare meni. Dojadi mi brzo i ova kosa. Odlučila sam odrezat čiške sama sebi, ko što ste mogli vidjeti u naslovu, nemoj se smija Danijel. Mislila sam se farbat ću se jer mi je izrast grozan, ova boja je već požutila, nešto ću napraviti definitivno, ali odrezat ću si šiške. Sad će me puno njih popljuvati, a šiške, fuj, znam da ljudi baš ne vole šiške, ja ih volim, imala sam ih već 100 puta. Nemam nikakve profesionalne frizerske škare, neko ove obične za papir. Ne znam kak će ovo ispast. A također gledala sam neke tutoriale na YouTube-u. A koliko su oni ispravni, nemam pojma. Mislim da ne mogu puno fulat. Te mogu ja pitati, zašto ne odeš kod frizera da ti napravi šiške? Zašto to moraš sama? Znači, tak ćeš se... Zato što mi je to izazov, kužiš, neću se. To ti je izazov. Izazov. Znaš da volim raditi gluposti. Bolje to nek da idem
vani radim gluposti, negdje se sama režem šiške. By the way, kosa mi nije najčišća, opraću je nakon što odrežem šiške. Ovak, prva stvar koju su rekli YouTube tutoriali, ne profesionalci frizeri, da treba odrediti gdje hoćete da vam šiške budu. I oni svi pokazuju da se ovak na ovom dijelu napravi mali trokutić. Pa ajmo mi napraviti nekakav simetričan trokutić. Gledam dole zato što mi je tu dole ogledalo. Ili je? Do nekog. Da vidimo, krenite. Čekaj. Je. Da, ali meni se to čini nekako premalo. Nije to premalo, vidit ćemo. Ajde. Ne mre ispast toliko loše, ajde, znači predivno trenutno izgledam. Bolje da manje odrežiš nego više, ne? Mislim da nije dobra ideja što mi je kosa masna, jer onda je onak zategnutija, tako da ja ne bi odrezala previše. By the way, ovo je isto super, ovaj prijelaz, to jest izrast, izgledat ću preretardirano, znači na vrhovima će biti plavo. Nemoj mi se smija, Daniel, dekoncentriraš me. I sad, oni na YouTube tutorialima kažu da se ovo mora ovak zafrknut, i onda da se reže tak zafrknuto. Isuse, na šta ličim. Ali ne znam da li bolja ideja to ili da je ovak normalno odrežem. Ha? Ako su rekli zafrknuto, onda zafrknimo. A šta ću dobiti s tim, da kužim poantu? Ne znam šta ćeš dobiti. Mene iskreno zanima šta ćeš dobiti. Živim za taj trenutak. Nemoj me. Ja ne bi uzimala više. Bolje ovak. Da vidim trokut još jednom. Nemoj mi se smijat. Ovo je jako stresna situacija. Ovo su preoštre škare. Ok. Odrezano. Super. Super. Jel ti se čine prerijetke? Čini mi se da se tamo, još malo si treba da ti se ne ustanovi. Zašto? Zašto je ovo radim? Objasni mi. Dobro, dokle će mi biti tak dugačke? Da ih još skratim, pa da. Skratim, skroz gore. Ne. Krenim gore. Ali gle, one će se dići još, kužiš. Lako, znam. Ovo iz profila mi najjače. Od treba premalo si uzela. Nisam! Jesi, bok te. Kak je dobro, ne vjerujem. Gle, znači ovo ne treba baš ni popravljat puno. Ma te, ovo ti je retardirano. Nije, prestani! Gledaš retardirano iz profila. Daj kreni se prema kameri iz profila. Da, dobro, sad ovak. Al kužiš, masno mi je kosa, to kad se... Prekulje. Imaš rupu sa strane. Kakvu rupu? Pa to, profil. Nema. Ajde, dobro, onda nema. Šta bi kao da još ovog uzmem? Pa da. Ali bit će preširoke onda. Kaj ti bi da još... Ne znam, ja ništa, neće joj biti kriva. Prestani me s tim trokutom. Ali još ti je ostalo šiške na te. Di? Šta ti znači još ti je ostalo šiške? S tvoje leve strane što si za uha stavio. Nisam, Daniel, to se tak ne radi, nemaš pojma, daj, od kad si ti frizer? Ja nisam gledao te tutoriale. Meni je ovo baš cool. Znači, ovo je trebao biti takav fail. Ja bi ih još samo malo onak... stanjala kao. Znaš na kozi? Pa šta tak režeš između ovog? Pa ne režem ništa, nego i stanjuje. Super, majke mi. Ali dugačke su mi. Kako budem imao tako dugu kosu i meni ćeš te šiške, su. Ali dugačke su mi, kužiš. Padaju mi u oči, da ih ja još malo. Da, e tak. Ja bi ih još mrvicu. Mast, koliko god da ćeš, ja ti kažem da ne znam ti mašini ti hoćeš. Još su mi duge. Mislim da je sad okej. Vidi mamu sa šiškama, vidi. Gle, lica, ovo je iste boje ko ti. Znači, meni je ovo baš cute. Možda su mi malo dulje, ali onak mi je masna
kosa. Diže se. Pa će se dići. Daj prestani, dobro ispalo, gledaj. Odrezala sam šiške. By the way, ne pokušavajte ovo sami kod kuće. Nemojte ovo raditi sami kod kuće, odite frizeru. Onak, šišanje šiške košta 20 kuna, nemojte ovo raditi sami. Mene baš briga, ne opterećujem se oko ničeg u životu, tak ne niti oko kose, tak da. Ovo mi je puno bolje, sviđa mi se retro vibe, fakat mi se sviđa retro vibe. Sad izgledam još mlađe neki inače, jel' tak? Mm. Jel' da? Hoćeš nam pomoć da snimimo odjavu? Kako se ona gura, majke, znači ima palić tu kameru. Ljudi, to je bilo sve od mojeg poteza šišanja šiški. Meni se sviđa se Danielu, sviđa se i Čivavici. Hvala puno što ste gledali danas njih vlogmas. Ostanite do kraja da vidite tko su ovaj puta pobjednici. A vi nastavite slat divne slikice kad gledate vlogmase. Volimo vas puno, laku noć! Bok!